Zdravo, ja sam Zoran Stanojević i podelit ću sa vama neke informacije koje mogu da vam budu od koristi ukoliko se uključujete u televizijski ili neki drugi razgovor Skype-om, Zoom-om, Hangoutom ili nekom sličnom aplikacijom, što se često događa ovih dana. Najpre kameru postavite tako da vam bude u visini očiju. Ukoliko nemate odgovarajući stativ, možete da poređate knjige ispod kompjutera ili telefona ako koristite telefon, učvrstite dobro taj uređaj da se ne pomera ili prevrne dok vi vodite razgovor. Ako koristite telefon, obavezno ga položite, nemojte ga držati uspravno je dobro samo za Instagram. Vodite računa o pozadini, namestite se tako da niko ne može da vam ušeta u kadar. Izbegavajte ogledala, izbegavajte vrata na koja neko može iznenada da uđe i gledajte da u kadru ne bude previše detalja koji bi skretali pažnju sa vas. Obucite nešto jednobojno što je u kontrastu sa pozadinom i nemojte se ljuljati ili previše gestikulirati, jer ako vam je internet veza nešto sporija, izgledat ćete mutno. Kadar treba da bude kao da se slikate za ličnu kartu. Između vrha glave i vrha ekrana ne treba da bude slobodnog prostora. Oči treba da vam budu negde na 2/3 od donje ivice ekrana. Da biste se dobro čuli, koristite neki hands-free uređaj, odnosno slušalice sa mikrofonom, kako bi vam mikrofon bio što je moguće bliže ustima. Konačno, gledajte u oko kamere, tamo je vaš sagovornik. Ukoliko gledate na stranu, lutate pogledom, to će delovati kao da ste dekoncentrisani. Možete da gledate u ekran, ali mnogo bolje je da gledate u oko kamere. Toliko, nadam se da je bilo kratko i korisno. Ostanite kod kuće, uključit ćemo vas od kuće.